Podigne Maju i Janu Ćurčić da rade kad može Zorica, što ne bi i Ana. Pozdrav. Pa znaš kako, Boro, mislim, upravo je gospođa, bilo ko drugi, razumeš, ti odgledao se, vide oni to dobro. Ali evo, na primjer, to Jani, ne vredim da kažeš, Boro. Ima neki ljudi, stvarno... Ti govoriš o stvari ljudima koji misliš da mogu da radi. Koji mislim da nešto može da im uđe i koji mislim da će nešto da prihvati i da se pokrenu, da ima efekta. Na primjer, Ana ne interesuje ništa. Da ti kažem iskreno, on nju interesuje samo... A Jana nije klinka. Kako? Jana nije klinka, treba budući zvezdana ličnost. Samo zvezdana baterija interesuje. Da li je sa Anđelom, nije sa Anđelom, da li je ovo, nameštaju je Maju, preće da bude sa Majom, sa ovom, ali Anđelo, znači, u čemu se to radi, Bora? Ne znam. To nije mi jasno. Znači, ona predlaže Maju zvezdanu, znači, ispadne tu kao da su neki svingeri, bre. Ja da ću do zaključka. Ovaj, drugo, za koga si rekao sada još? Pa kaže da, eto... Maja, daj bre, mislim, Maja nikad nije radila... Maja nema veze s mozgom, apsolutno, po pitanju higijene, niti ima vrednost, Boro, da ti njoj kažeš. Ali ona kaže, ko nije sve kao apoteka. Jeste, kako da ne. Da, slušaj ti kažem, ko voli da je apotekom, bi se potrudio i tamo da ti bude kao apoteka. Znači, gde se kupaš, gde legneš, gde sedneš. To iz priloženog znamo i tako stoji. Ona jedino, ako ima, ako je taki poslao sluškinju pa da uzme da je riba, da je očisti, dok ne dođe ona, ja mislim da to sve razbacano. Gde je jela, gde je sela, tu je stalo, gde je palo, da tako to funkcioniše kod Maje u Guči. Ali ona kaže oko njenog kreveta, njenog kreveta kao apoteka i Robert. Pazi da nije. Džaba i tebi ako je sad apoteka, evo sedimo mi ovde, meni je apoteka ovde pored Savina, Rusa ili pored tebe ili ovdje apoteka o srtu. Pa ne može, Boro, na primjer, radni sto, ja smatram centralni deo radni sto i to ti je radno mesto, bre. I mora da bude... Pa mora da bude kako treba. Da, ali evo kaže isto Dušica, Duška baka iz Knjaževca te pozdravlja, Goco, kaže poseban pozdrav za tebe, a Nena kaže šta ove babuskire ogovaraju, ne vide sebe, Ana samo jede, nikad gore žene od Zorice i Ane ne postoje. Da li one to... Pa znaš kako, uvek je bilo starije, žene su vodile abrove. Da, uvijek bilo tako. A što ih kazuju i babuskere, pa ni Zorica? Pa kako nismo, Boro, pa i ja sam babuskera. U moje selo se to zove sojke. Pa ja sam, Boro, evo ti 60-a mi. Koliko imaš? Ja sam mislim imaš 50 godina. Tako znači. Ja ove godine 60. Kad puniš? U septembru. Hoće da slaviš rođendan? Hoću, Boro. 60 i moramo da odemo kod naše godine. E, to je bilo uvek, ja se sećam što ti kažeš, ja kad sam bila mlađa žena, devojka, babuskere sednu, stoličicu, ispred kuće i ogovaraju ove mlade, vidi ovo, vidi ono, vidi ovako, vidi onako, ja nisam ovo, ma šta nisi, bre ti?